Jeste li se iznenadili kada ste čuli da je sindikat zaposlenih policije tražio od gimnazija objašnjenje odakle knjiga Dorote i Dobrivoja Nenadića u programu lektira za prvi razred? Jeste li pročitali ovo delo, nastalo pre skoro pola veka i čiji je autor 1978. godine dobio i nagradu Narodne biblioteke Srbije za najčitaniju knjigu? Dorote je odmah po objavljivanju bio pravo malo čudo u srpskoj književnosti. Em najčitanija knjiga, em ju je pisao neko ko nikada pre toga nije bio u književnim vodama. I više od 40 godina ovo delo osvaja srca čitalaca različite dobi. Danas je oštro kritikovano. Može li i koliko bilo koje delo uticati na veru i na kulturu jednog čoveka? Može li i na koji način uticati na gradnju njegove ličnosti? I može li Dorotej tu nešto da pokvari? Šta će jedan 15-godišnjak saznati strašno u ovom književnom delu, a da pre toga možda i godinama zaista mnogo strašnije nije saznao na internetu ili na društvenim mrežama? Može li u ovom vremenu Dorotej bilo kome da smeta? Moji gosti u ranku su profesori srpskog jezika i književnosti, doktor nauka Violeta Kecman i Milorad Dašić. Dobar dan, dobrodošli. I već sam mnogo pitanja u ovoj najavi rekao i proći ćemo mi njih tokom ovog razgovora. A odakle biste vi krenuli? Ja bih krenula od čuda koje je izazvala zapravo ova pojava, koja je s jedne strane smešna, s druge strane tragična. Ne bih se bavila samom sadržinom romana koji je odavno pokazao svoj kvalitet i umetničku vrednost, već bih se bavila fenomenom urušavanja obrazovanja i kulture kod nas, koji je nažalost ovim činom pokazao i reakcijama na ovakvu vest zapravo pokazao dokle smo stigli. Nije dobro biti u policijskoj aparaturi u bilo kom smislu, naročito kada su u pitanju knjige. Knjige se u svakom totalitarnom sistemu spaljuju, uništavaju, intelektualci se izvode kao počinioci zlodela. Međutim, ovde je zapravo problem višestruk. Između ostalog, ovo nam i pokazuje koliko se preusmerava pažnja sa jednog ključnog problema, to je da je naše obrazovanje u jednoj velikoj krizi, kao i kultura, i da mnogo toga što treba promeniti, počevši od toliko sati koji učenici provode u školi svakoga dana, do toga da nažalost ne izlaze ni dovoljno pismeni, funkcionalno nepismeni pre svega, sa slabim kritičkim i logičkim mišljenjem, nedovoljno obrazovanim, i o tome nam govore rezultati PISA testiranja. Čitalačka kultura kod nas je poprilično slaba, uprkos mnogim naporima pojedinaca u našem obrazovanju da se ona podigne. Ja tu pre svega mislim na nastavnike kojih ima kao veliki entuzijasti u svim školama, radi po neki kvalitetan nastavnik koji se zaista trudi da probudi tu kulturu čitanja i ljubav prema knjizi, ali javno se vrlo često u naletu ostrašćenosti i lažnog uverenja da mogu da kritikuju sve i da kreiraju sve, pa samim tim i program lektire, smatra ovlašćenom da kritikuje, da traži izjašnjenje institucija i onih koji su zapravo struka. Mislim da su se malo izmešale teze ko je za šta ovde odgovoran i ko zapravo čemu može da govori. Pa, da, dobro, ali jeste i vi ovako videli, i smešno i tragično? Pa da. Šta vam je smešno? Pa smešno je... Pošto je mnogo više toga... Da, ja sam prvo pomislio... zato što je u tom dopisu apostrofirano delo Dorotej. A ja sam pomislio, Bože, ali zašto samo Dorotej? Pa mi imamo, ako ćemo da primenimo taj neki kriterijum koji je primenjen, mada se jasno ne kaže šta je autorima ovog dopisa zasmetalo tačno u Doroteju. Šta smeta u Doroteju? Pa ja mogu da pretpostavim. Šta? Pazite, ja pretpostavljam da bi oni, kada bi ih neko pitao, pod uslovom naravno da su pročitali, neka vrsta, ajde recimo, skarednosti, opscenosti i tako dalje. A vi ste već u najavi rekli, pa to je danas svima nama na dva klika dostupno. Ne vidim šta je to 15-godišnjacima tako strašno što oni nisu upoznati s tim. A već možemo, ako ćemo čak i o toj skarednosti, pa imamo mi pod znacima navoda toliko dela koja su skaredna i koja su u školskoj lektiri 30, 40 i 50 godina. Da ne govorim, dakle, ne samo o Doroteju Dobrila Nenadića, pa izvinite, možemo govoriti o Nečistoj krvi Borisa Stankovića, gde imamo, ajde sada da ne prepričavam delo, ali imamo jednog oca koji ima incestuozne porive prema svojoj ćerki, koji prodaje svoju ćerku koja je bolesno i bolesno opsednuta svojom seksualnošću.
I svi govorimo, i svima je jasno da je to sofka. Ali ako ćemo to, ili možemo po bilo kom kriterijumu, ekstremno nasilje u Ilijadi, hoćemo sada da kažemo da su ti opisi strašni, pa ćemo da izbacimo Ilijadu, ili da, ne daj Bože, nekome padne na pamet. A do sad nam je pokazalo, jeli, kroz sve ove godine, da niko ko je pročitao Ilijadu nije postao ni nasilnik, ni agresivan. Ali čekajte, šta ćemo sa našom srpskom narodnom poezijom, epskom? Šta ćemo sa scenama gde su odsečene turske glave? Gde su... Ceći i buzdovanom tući. Tako je. I ceći i buzdovanom tući i žena razapinjati konjima na repove zbog neverstva i tako dalje. I klince pod nokte i ostalo, jel? Dakle, da li će nekome pasti na pamet da kaže da su to scene ekstremnog nasilja i da to treba izbaciti? Ne znam šta je sledeće u stvari. Pa evo, to ne možemo ni da predvidimo kada vidimo sad šta je ovo. E, ali Društvo za srpski jezik i književnost o ovom slučaju oglasilo se kratkim saopštenjem na svom sajtu i preporučuje školama da na ovaj zahtev ne obraćaju pažnju. I šta vi kažete? Smeju tako? Dobro je što se društvo odmah oglasilo. U društvu su naši profesori književnosti sa Filološkog fakulteta u Beogradu. Međutim, realna situacija juče u školama, u gimnazijama u Srbiji je bila takva da su u skoro svim gimnazijama, koliko je meni poznato u svim sa čijim nastavnicima ja imam kontakt, stručno veća pisali zapravo izveštaj o tome na koji način obrađuju roman Dorote i da li on uopšte zastupljen. Naravno da je zastupljen, on je obavezan sadržaj u lektiri u prvom razredu. A s druge strane, bilo je i nastavnika koji su mi rekli da su imali razgovor sa policajcem, da je policajac došao sa odštampanim segmentima, odnosno odlomcima iz romana koje mu je neko dao u policijskoj stanici, došao je zapravo da izvrši uviđaj. I sami nastavnici srpskog koji su proveli svoj profesionalni vek posvećen tumačenju književnog dela bili su u čudu da sada treba jednom policajcu da objašnjavaju zašto i na koji način su određene segmente u kojima postoje, pazite, motivi koji podrazumevaju erotiku, ali to je u književnosti, a književnost je ta koja generiše život, zapravo jedno prirodno poželjno stanje. Naročito kada smo u učionici, kada se neko ko je dovoljno stručan i ko razume estetsku vrednost određenih funkcionalnih elemenata u književnom delu, pa i erotike, kada se neko na taj način obrati učenicima i sa učenicima prođe i kroz takav odnos književnog lika prema sopstvenom i tuđem telu, mi onda možemo... Prvi razred, to je 15 godina, jel? Tako je, mi onda možemo da računamo... Pravo vreme da krenu da se upoznaju sa tim. Vreme kada seksualno sazrevaju, naravno. Mi onda možemo da računamo da je društvo dobro, da je društvo zdravo, jer neko ko je stručan vodi učenike kroz odnos prema sopstvenom telu. Ono što je meni ovde zbunjujuće jeste otkuda na memorandumu Ministarstva unutrašnjih poslova taj zahtev. E, to sam sad hteo. Jel znamo, kad kažemo zaposlenih u policiji, sindikat zaposlenih, koji je to sindikat? Jel to nije onaj najveći, najbrojniji reprezentativni sindikat ili jeste? To je, ima više policijskih sindikata. Ja sam juče pričao sa... ajde kažem, članom svoje porodice koji je zaposlen u policiji. Dobro. I koji je malo mene uveo kao laika u tu, da kažem, sindikalnu problematiku unutar policije. Ne, to nije najveći policijski sindikat, ima ih više. To je jedan manji. Ali nebitno je da li je to najveći. Ali svejedno je reprezentativan. To je sindikat ljudi koji rade u policiji. I samim tim to je, treba uzeti stvar ozbiljno. E sada tu samo treba da razmišljamo o motivima. Zašto je, koji je motiv? Najmanji problem bi bio da je to, eto, želja tog sindikata da bude prisutan u javnosti, da se na neki način govori o njemu i tim postupcima. Ali ono što je problem i to što se, nadam se da ćemo se svi složiti, sindikat treba da zna se šta je uloga sindikata. Uvek poboljšanje uslova života i rada policijskih službenika, oprema i tako dalje. A ne da se bave nekim stvarima koji nisu u opsegu njihovog delovanja, da se bave, ne znam, dakle, vi ste nas pozvali ovde kao profesore književnosti. Da. Zamislite sada da ja krenem da pričam ovde o 5G mreži, o vakcinama ili ne znam o čemu. Ja nisam za to kompetentan, ja mogu da pričam o književnosti. Pa to, meni je to najveća misterija. Kako je to došlo na dnevni red tom sindikatu? A što nije došlo od 78. pa ovamo? Dakle, što je ovaj trenutak izabran da sad to, o tome se raspravlja? Mislim da je odgovor u tome što se u ovom periodu u prvom razredu gimnazije obrađuje srednjovekovna književnost koja se zaokružuje upravo ovakvim romanom
koji podrazumeva pluralizam gledišta, jedan drugačiji pristup monasima, razumevanju njihovog unutrašnjeg života, unutrašnjih sukoba, onog odnosa prema telesnom, sada u svem tom asketskom odnosu prema životu. I sada moja pretpostavka da se neki roditelj koji je u tom sindikatu ili možda i vođa sindikata zainteresovao ukoliko mu se dete obratilo sa pitanjem što čita tako nešto. I sad, evo, to je sad jedna igra moći. Sada ćemo mi da pokažemo, dobit ćemo mi informaciju javnog značaja. Zapravo sve vreme za mene to zloupotreba institucija koja stoji negde na tom listu papira. Pazite, kad vi vidite Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije, kad vidite delovodni broj, ispod toga zahtev za pristupanje informacije od javnog značaja, s jedne strane Društvo za srpski jezik kaže direktori ponižavaju nastavnike tražeći od njih da daju izveštaj kao odgovor i slažem se s tim, ali istovremeno imam razumevanje i za direktore koji kada vide da je u pitanju zahtev za pristup informacijama od javnog značaja, znaju da imaju sankcije ukoliko u roku od 15 dana ne dostave. Da. Što nam opet govori da smo mi, nažalost, u jednom društvu poprilične i autocenzure i straha od cenzure i po reakcijama mnogih nastavnika koji su besni uopšte zbog takvog pristupa, ja sada očekujem da će Ministarstvo unutrašnjih poslova, ali i Ministarstvo prosvete preuzeti određeni vid odgovornosti. Ministarstvo unutrašnjih poslova bi trebalo da preuzme odgovornost zato što je iza njihovog memoranduma, iza njihove institucije takav zahtev stigao. Ministarstvo prosvete bi trebalo sada da reaguje, da upravo pokaže da zapravo pozicija nastavnika u društvu jeste važna i ne može bilo ko na bilo koji način da se meša u pitanje struke. I ako se govori o tome zbog čega imamo mali broj studenata na nastavničkim fakultetima, slabo interesovanje maturanata za upis na takve fakultete, ovo je sada izazov gde se zapravo pokazuje da li država misli na ovu profesiju i da li želi obrazovane kulturne pojedince i društvo u celini. I sindikat policije, i mi dok pričamo sve vreme ide ovaj dopis, videli su gledalci na ekranu, postavio je pitanje da li su stručna lica zadužena za obrazovanje pročitala ovu knjigu i ko je i kada naložio obrazovnim ustanovama uvođenje Doroteja u nastavu. I osim što se ovde sumnja u kvalitet onih koji odlučuju o programu lektira za prvi razred gimnazije, sumnja se i u kvalitet samog dela. I mi smo rekli malo pre šta pretpostavljate da im je sporno. Ajmo prvo da kažemo, ko odlučuje šta se od lektira nalazi u kom razredu? Dakle, sve državne škole rade po istom nastavnom planu i programu. Nastavni plan i program ne kreiraju profesori u školama, već nastavni plan i program mi dobijamo od ministarstva. Ministarstvo preko svojih određenih institucija, zavoda i tako dalje, kreira te programe. Ti, naravno, programi prolaze, mnogi od nas su uključeni u kreiranje tih programa. I, naravno, ali posmatrano, strogo formalno, mi sa tim nemamo ništa. Mi dobijemo programe i mi radimo, mi koji radimo u državnim školama, radimo program. Radimo po tom programu, znamo koje lektire treba da obradimo u prvom, koje u drugom, trećem, četvrtom razredu. I svi se držimo tog programa. Dakle, to nije nešto, imamo jedan korpus izbornih dela, ali i to je dato šta možemo od tih izbornih dela, ponuđeno nam je šta možemo da radimo. Dakle, to prvo upućeno je na pogrešno... Dakle, od ponuđenog da izaberete, ne po sobstvenom nahođenju da izaberete. Da, znači nama prvo, mi smo pogrešna adresa. Sad se postavlja opet pitanje, pazite, ovaj sindikat se poziva na zakon o informacijama od javnog značaja i institucije su po tom zakonu obavezne da u određenom roku dostave te informacije, jer u protivnom, onaj ko je tražio tu informaciju, a nije dobio u zakonski predviđenom roku, ima pravo da podnese tužbu i kazne su ozbiljne, oko 50.000 dinara recimo za to. I sad zamislite vi, recimo, hipotetički, dogovorimo se, ajde da pošaljemo pitanje na, ne znam, na adresu 30 škola. Sigurno će biti nekih škola koje nam neće odgovoriti, pa ćemo mi da tužimo te škole, pa možemo da dobijemo tužbu i da dobijemo... Prosto to je sada, otvara se polje za neke zloupotrebe po tom zakonu i to bi trebalo voditi računa ko u stvari i s kojim namerama postavlja neko pitanje. Mislim, super je i odlična stvar. Mi smo pokušali da saznamo s kojom namerom ovo, ali nam niko nije odgovorio. Ali ono mene što me interesuje, sve da uzmemo da ovo ima nekog osnova,
Je li ovo pravi put da se neke zamerke saopšte i da se na njih dobije odgovor? Nikako nije pravi put. Ovo je put koji zapravo pokazuje tragikomičnog neobrazovanja, tragikomičnost neobrazovanja i nekulture jednog dela javnosti. Koji je pravi put? Obratiti se institucijama koje su nadležne za to, Ministarstvu prosvete, pa i Nacionalnom prosvetnom savetu, Zavodu za unapređivanje obrazovanja i vaspitanja. Dakle, postoje razni načini, ali nikako diskreditovati ugled same profesije. Ovde se postavlja pitanje da li su nastavnici srpskog pročitali lektiru koju predaju, da li su roditelji upoznati sa tim i tako dalje. Međutim, otkud ovakav narativ? On je zapravo godinama unazad prepoznat kao uspešan put do ostvarivanja nekih populističkih ciljeva. I zapravo ako pogledamo pre nekoliko godina situaciju sa oglašavanjem javnosti u vezi sa uvođenjem Desanke Maksimović i njene jedne zbirke pesama u četvrti razred gimnazije, a Desanka Maksimović je vrlo uvažena pesnikinja u našim programima i generalno u čitavom kurikulumu kod nas, onda zapravo možemo govoriti o jednom oprobanom metodu koju neko pokušao još jednom da primeni. Jer šta bi se zapravo desilo ako bi se sada javnost u nekom većem broju oglasila i rekla da, da, to ne može. I ako bi, kao i prošli put kad je u pitanju Desankina poezije u četvrtom razredu gimnazije, na to izašli glumci i neki javni radnici koji očigledno nisu razumeli, ja smem da kažem, nisu bili dovoljno medijski pismeni u tom trenutku, da shvate čitav društveni kontekst, kada bi se svi oglasili i rekli mi to nećemo. Zadovoljenjem, odgovorom takvom delu javnosti da će njihove želje biti uslišene i da će to biti delo koje je izbačeno iz programa, vi zapravo stvarate privid jednom delu javnosti da je ono što oni žele ispunjeno, odnosno da je jedan nivo demokratije usvojen, da je volja naroda uvažena. Da. I evo, da se nadođemo na ono što je koleginica rekla, moramo da budemo iskreni da kažemo, mi ne možemo da upodobljavamo lektire željama roditelja. I nisu roditelji ti koji odlučuju niti kreiraju školski program. I sad ovo je klasična zloupotreba i, kao što je Violeta rekla, populizam. Sad, da li su roditelji obavešteni? Pa, izvinite, ali moramo jasno da kažemo, mi nismo u obavezi da roditeljima tome, ako polažem račune roditeljima, šta ću ja raditi na svom času? Jer to je taj jeftin populizam, a onda da bi se mi diskreditovali, neke stvari se izvlače iz konteksta i da bi se to opravdalo. Pa nije prošlo mnogo vremena kako smo imali ono vest da je u jednoj školi u Americi profesor umetnosti suspendovan zato što je na času renesanse prikazivao sliku Davida, da, a onda su to roditelji proglasili za pornografiju. I meni je to bilo smešno tada, u tom trenutku kad sam pročitao. I rekao sam, pa ovo može da bude samo u Americi. A Boga mi neke stvari izgleda da mogu da se desi i kod nas. I da neko izvadi iz konteksta neki citat iz Doroteja i da kaže, a vidite šta naša deca čitaju, kakve skarednosti, pa ovo je pornografija, ovo nije književnost. Da li su roditelji obavešteni šta njihova deca čitaju i tako dalje. To je klasična zloupotreba i baš iz tog razloga ovo što uvek govorimo i čime se koleginica bavi, to medijskom pismenošću, to, na tome treba raditi. E, i ne treba raditi. Ono što me interesuje, propustio sam na početku da vas pitam, jesu vaša struka, jeste jedinstveni po ovom pitanju? Naravno. Da. Naravno. E, dobro, ali se osjećate napadnutim? Jel mislite da bi trebalo neko sad da vas brani? Ako treba, ko je taj koji mora da vas brani sad? Ne osjećamo se napadnuti, ali se ne osjećamo dovoljno zaštićeni u javnosti od strane institucije koje bi trebalo da nas štite, a to su sve institucije kojima je stalo da budemo obrazovani i da budemo zaštićeni u procesu obrazovanja mladih. Uh-huh. E, a dobro, ali kad smo rekli malo pre, nije niko imao, nijedno delo nije imalo takav uticaj, pa smo pomenuli, kad smo pominjali Ilijadu, rekli smo niko nije postao nasilnik posle čitanja Ilijade. Jeste li, malo mi je smešno što i moram ovakva pitanja da postavim, ali moramo da zaokružimo ovu priču. Jeste li ikad primetili da je neko, evo, ili posle Doroteje, ili nekog dela, da je se posle čitanja ovih, kako oni kažu, lascivnih scena, da je se ponašao drugačije? Ne, pa to je, ja se izvinjam što se smijem, pa ja moram da se izvinjam, reč o ozbiljnim temama, ali to je stvarno neozbiljno. Vidite koji je to apsurd? Jeste, to je apsurd i neozbiljno je, ja mislim, potrebno je i ljude od struke i psihologe
jednostavno da više gostuje ovde kod vas i da objasne ljudima, jer nama je sad smešno, ali neke stvari su se desile u našem društvu. I govorili smo ovde i povodom tragičnih događaja i u Ribnikaru i tako dalje. Dakle, deca ne postaju agresivnija zato što, ne znam, igraju neke igrice, pa se u tome traži uzrok. Uzroci su uvek kompleksni, a ne jednoznačno šta znači deca će čitati ova dela pa će se drugačije ponašati. Ne, deca koja čitaju, ta deca su uvek se lepše ponašaju. Oni koji su, da tako kažem, jednostavno kulturu, upoznati su sa kulturom, što više čitaju, time se oplemenjuje duša, nikako se ne podstiče agresija ili neko lascivno ili promiskuitetno, ne daj Bože, ponašanje i tako dalje. Ali o tome možemo govoriti i mi, mogu da govore i psiholozi. Tako da to nema, ne znam koji su argumenti i naravno ti argumenti ne postoje u tom dopisu, nego onako se to morališe ovo da li su profesori čitali. Da, čitali smo i jako dobro znamo šta radimo, ali problem je što ste vi sad ovo delo pročitali i sad ste tu nešto pronašli. Ali izvinite, po to što ste vi pronašli u ovom delu, možemo bar još 15 dela iz školske lektire da podvedemo i da sankcionišemo. Šta možemo očekivati drugoj, trećoj, do kraja gimnazije da dođe na ovaj spisak pa da se tretira na ovaj način? Možemo očekivati, recimo, u četvrtom razredu gimnazije Rade se Korenić-Osićevi, gde je strina sa dečakom koji je tek u pubertetu imala odnos, tako je, i predsednik države Dobrica Ćosić je postao predsednik mnogo godina nakon što su objavljeni Koreni. Koreni su objavljeni 1954. godine. Kada učionici nastavnik, tako je, kada nastavnik učionici objasni učenicima kroz šta prolazi Đorđe Katić na tom psihološkom planu, kako se odnosi prema sopstvenoj seksualnosti jer je zbunjen kao dečak u tom periodu ranog svog seksualnog razvoja, kad ulazi u pubertet, zapravo imao seksualni odnos sa strinom koja je inicirala odnos, vi posle jednog takvog časa imate učenike koji su razumeli situaciju. Takvi elementi u književnom delu su izuzetno funkcionalni, jer zapravo to i jeste svrha obrazovanja, da kroz književnost oplemeni, približi život, stvarnost, ljude, da pomognu učenicima da razumeju sebe i da razumeju svet koji ih okružuje. I mnogo je takvih primjera. Ja sam navela Ćosićeve korene. Da li je trebalo reći Ćosiću, ne možete da budete, gospodine Ćosiću, predsednik države, jer u vašoj knjizi... Vi ste napisali ono. Jest, tako je. U vašoj knjizi je strina sa dečakom u seksualnom odnosu. Ili u Starom zavetu imate takođe incestualne situacije, ne jednu. Mnogo incestualnih situacija gde imate oca i ćerku takođe. Na inicijativu starije, odrasle osobe. Verska nastava je i dalje u školi. Stari zavet je nešto što poznajemo i mi, nastavnici srpskog, zbog svih biblijskih motiva književnosti, a naravno i veroučitelji. Da. I evo, poslednje pitanje za oboje. Kako biste vi branili Doroteja? Ako uopšte šta treba da se brani? Pa ne bih ga branio. Ja kažem, ako išta dobro može da se izrodi iz ovoga, možda ćemo biti i zahvalni gospodi iz tog sindikata, jer će skočiti interesovanje. Sad će oni koji nisu ni čitali, ni imali nameru da pročitaju, da vide šta se radi. Ne treba to braniti. Samo treba biti svestan i skrenuti pažnju na te zloupotrebe i izvlačenje iz konteksta. Evo, Violeta je rekla, došao je policijski službenik sa fotokopiranim citatima koji su podvučeni i tražio da mu se to delo objasni. Ne. U književnosti se ne može tumačiti citat, nego se tumači književno delo u celini, a ne jedna rečenica ili jedan opis, jer uvek je naravno uvek su tu moguće zloupotrebe. Da vas pitam, evo, sad zaista za kraj, kakvim nalogom je on došao? S kojim pravom, što bi rekli mladići? Nema veze što ste policajac, nemožete doći sad da tamo ispitujete prosvetnog radnika, objasniti i meni šta ovde i što ovo ovako piše i što ti to učenicima predaješ i što s njima o tome diskutuješ. Meni je žao što ovde nema nikog od predstavnika tog sindikata kao i predstavnika Ministarstva unutrašnjih poslova. Ja očekujem sada odgovornost MUP-a, jer na memorandumu MUP-a je zahtev izdat. Da. Mi ćemo se baviti dalje ovom temom. Moramo čuti od onih koji su ovo pokrenuli šta su, prvo da razumemo šta su mislili, još
važno je da razumemo šta su hteli ovi. Mnogo vam hvala na ovom razgovoru. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.